Poštovani gledalci, dobro jutro i dobrodošli ovog 11. februarskog jutra. Evo, pretpostavljam, kad me vidite da se javljam odavde iz kuhinje, to znači da je povod interesantan. Vidjet ćete zašto i zbog čega. Vidjet ćete ko je sa nama ovde. Na moje veliko zadovoljstvo, sa moje desne, odnosno sa leve strane, Mirjana Radivojević iz Osipaonice, žena koja je mnogo puta učestvovala u našem programu, i ne samo u našem, nego u mnogim televizijskim programima. Žena koja čuva tradiciju, običaje, posebno staru srpsku kuhinju, a deo te stare srpske kuhinje vidjet ćete i ovde u našem studiju. Takođe, još dve dame iz Osipaonice, Milanka Stojilović, dobro jutro i dobrodošla. Milanka, koja je ovde pored mene, vidite, prede, vrlo je vredna. I Danica Živković, takođe dobro jutro i dobrodošla. I našoj dragoj Miri, takođe želim dobro jutro i dobrodošla. Eto, posle nekoliko možda meseci ili godinu dana nismo se dugo videli. Ovde je takođe sa nama i po prvi put Nataša Smiljanić. Inače je master inženjer prehrambene tehnologije i nutricionista na Fakultetu za medicinsku estetiku i kozmetologiju York Univerziteta u klasi profesora doktora Momčila Matića. I kako mi je profesor doktor Momčilo Matić rekao, to je njegov najbolji student, a naš prijatelj, profesor doktor Matić, nije mogao ovoga jutra da dođe iz objektivnih razloga. Mi ga ovom prilikom pozdravljamo, ali pretpostavljam da ima dostojnog studenta i zamenu koja će, evo, sve ovo kasnije malo tokom emisije komentarisati. Pričat ćemo o zdravoj hrani, posebno o domaćoj hrani i onome što jedno domaćinstvo, odnosno gazdinstvo, proizvodi, kako je gazdinstvo naše drage Mirjane Radivojević. Očekujemo takođe i muzički osobu koja će biti zadužena za muzički deo, to je Goran Cvetković Cveja, treba da nam se pridruži. A drugi povod za ovakvu koncepciju jutarnjeg programa će nam reći moj kolega Zoran Jošić. Pa dobro jutro, Milice, tebi i ovim divnim damama, našim starim poznanicama iz Osipaonice i Nataši Smiljanić, koja je prvi put sa nama, i profesoru Momčilu Matiću mogu da čestitam na tome. Zaista se vidi da je to njegov najbolji student, jer ima najbolju liniju za sada od svih ovih dama koje su bile ovde. I ono što kažemo profesoru Momčilu Matiću jeste da uvek prosto oni koji su najvitki treba da predstavljaju tu zdravu ishranu, a Nataša takva jeste. Ali ono što je mnogo važnije jeste da, Milice, ono što si ti mene pitala, da smo mi ovde prvi put bili pre 5 godina, tada u ovom prostoru koji je bio opremljen, koji je nama Copernicus grupa pripremila. Mi smo posle uz njihovu pomoć, saradnju i podršku sve to podizali. Evo, došli od toga da posle 5 godina imamo zaista reprezentativni mediji. Mi smo ponosni na to, na celu ekipu koja je to učinila i pre svega na nas dvoje smo ovako najumorniji posle 5 godina tog rada, ali nekako najegzaltiraniji, jer imamo medij koji je ovakav, da dolaze eminentni ljudi i takve priče. 5 godina od puštenja signala. Čestitam i tebi i svim ostalim kolegama koji su bili sa nama od početka. Tako je, mi ćemo malo kasnije da čujemo koje su to bile prve vesti koje smo emitovali pre 5 godina, ali onako na početku ćemo, kao što smo i navikli, da čujemo prvo najnovije vesti, a zatim ćemo da se vratimo ponovo u studio, od ovde spremamo hranu, a već se spremaju mekike, je li tako, Miro? Prvo mekike, pa ćemo drugo nešto. Prvo ćemo mekike, pa onda ćemo da napravimo kačamak, pošto mi smo domaćice, pa znamo i da štedimo. Mada bi to sve najlepše bilo, kao što vidite iz priloženog, na šporetu Smederevcu ili koga god, na kojim god šporetu spremamo tu našu domaću hranu, verujte da nikad taj ukus ne može da bude na elektriki ili na bilo čem drugo, sem na drva. E sad, ono što je interesantno, ovde na oba stola su i slane i slatke stvari, i slana i slatka hrana, sve je domaće.
Naravno, sve je to domaće, sve je to iz bakine kuhinje, odnosno, moram i ovo da kažem, ono što smo nasledili, Milice, poštovani Zorane, što su nam preci ostavili u amanet ili, kako se kaže, evo sad mi stade mozak, ali... To je naša tradicija, naravno, što je naša baština, to sad koristimo. Naravno, tradicija i amanet, to ne smemo nikada zaboravimo i ne smemo nikada da otuđimo. Jer što smo dobili u nasledstvo, to se ne sme otuđi nikad, pa bez obzira bilo što, neka je to i tradicija, i tradicionalna hrana, i naša muzika, i evo naše nošnje što smo sa ponosom došle da ulepšamo i vašu godišnjicu, a i našu tradiciju, naravno, i našu tradicionalnu hranu. Sve je to pripremljeno baš na onaj najoriginalniji način, kako smo mi, sve smo mi ovde u lijepim godinama i lijepe godine smo dočekali, daj Bože i naša omladina da dočeka ove godine, ali da se trude da bi dočekali ove godine, da spremaju svoje deci i svoje porodici ovu tradicionalnu hranu, jer ovo melem za dušu, verujte, mi u porodici nismo koronu imali. Na tome ste odrasli, na ovoj hrani. Malo kasnije ćemo da pričamo o svemu tome, a sada ćemo da napravimo jednu kratku pauzu, da čujemo koje su to najnovije vesti, a zatim se vraćamo ovdje u našu kuhinju, naš studio, da pričamo o zdravoj ishrani, o tradiciji, o našoj baštini. Biće dosta muzike, očekujemo našeg prijatelja Gorana Cvetkovića Cveje. U COVID bolnici ovog četvrtka je čak 9 pacijenata manje nego u sredu. Nakon 15 otpusta i 6 prijema, hospitalizovano je samo 103 pacijenta. Na respiratoru je jedan pacijent, a na neinvazivnoj veštačkoj ventilaciji 4 ljudi. Danas je održana 12. sednica Skupštine grada Smedereva. Odbornici su usvojili odluku o razrešenju i imenovanju Gradske izborne komisije u stalnom sastavu. Predsednik komisije biće diplomirani pravnik Ivan Mihajlović. Takođe usvojena je odluka o angažovanju revizora za obavljanje eksterne revizije gradskog budžeta za prošlu godinu, kao i ovogodišnji finansijski plan rada Centra za socijalni rad i apotekarske ustanove Smederevo. Na kraju zasedanja dužnosti je razrešen dosadašnji direktor Centra za socijalni rad, a za novog je imenovana Ivana Nikolić Đurđević, diplomirani socijalni radnik. U cilju implementacije jedinstvenog ekološkog informacijnog sistema uz podršku Ministarstva zaštite životne sredine, u prostorijama Gradske uprave Smederevo održan je radni sastanak sa predstavnicima lokalnih samouprava Podunavskog okruga. Sastanku su prisustvovali državna sekretarka Ministarstva zaštite životne sredine Ivana Jokić i zamenica gradonačelnika Marija Marković-Stavrić, zatim instruktori angažovani za vršenje obuke, inspektori zaštite životne sredine i drugi predstavnici iz Smedereva, Velike Plane i Smederevske Palanke. Za penzionere u Srbiji ovog četvrtka kreće isplata državne pomoći u iznosu od po 20.000 dinara. Novac će dobiti penzioneri kojima je rešenjem o ostvarivanju prava na penziju utvrđen datum korišćenja zaključno sa 31. januarom 2022. godine, bez obzira na datum donošenja rešenja. Korisnicima koji su pravo ostvarili zaključno sa 31. januarom ove godine, a nisu obuhvaćeni isplatom od 10. februara, pomoć će biti isplaćena jednokratno nakon uspostavljanja isplate penzija. Počeo je upis dece u predškolske ustanove korišćenjem usluge e-vrtić na portalu e-uprava. Usluga je dostupna svim registrovanim korisnicima portala i roditelji mogu da je koriste i prijave dete u željeni vrtić u terminu trajanja konkursa te predškolske ustanove. Roditelji bi trebalo da prate kada je konkurs za upis dece u vrtiće otvoren u njihovom gradu, kako bi mogli da elektronski podnesu zahtev za upis deteta u predškolsku ustanovu. Smederevska policija uhapsila je JM 21 godinu iz okoline Velike Plane zbog sumnje da je u mestu Miloševac izazvao saobraćajnu nezgodu u kojoj je teško povređen 13-godišnji dečak. Sumnja se da je JM 4. februara oko 21 sat upravljajući automobilom Opel Vectra prešao u suprotnu traku, oborio dečaka koji je vozio bicikl i nastavio da vozi, navodi se u saopštenju policijske uprave Smederevo. On je posle nezgode sakrio automobil kojim je, kako se sumnja, udario dečaka,
a policijski službenici su ovo vozilo pronašli. Osumnjičeni se na teret stavljaju krivično dela teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja i nepružanje pomoći licu povređenom u saobraćajnoj nezgodi. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja objavilo je da će zahteve za odobravanje projekta za IPARD podsticaje za investiciju u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, odnosno nabavku novog traktora, početi da prima od 17. februara. Ovo će biti posljednji javni poziv u okviru IPARD 2 programa. Rok za plaćanje prve rate poreza na imovinu je 14. februar, podsjećaju iz odeljenja lokalne poreske administracije gradske uprave Smederevo. Svi građani mogu do ovog datuma da izmire svoje obaveze bez obračuna zatezne kamate. Za sve uplate posle ovog roka zaračunavaće se zatezna kamata koja iznosi 11% na godišnjem nivou. Povodom dana zaljubljenih, koji se svake godine obeležava 14. februara, Institut za transfuziju krvi Srbije organizovaće akciju dobrovoljne. Povodom dana zaljubljenih, koji se svake godine obeležava 14. februara, Institut za transfuziju krvi Srbije organizovaće akcije dobrovoljnog davanja krvi za sve zaljubljene davaoce koji žele ovaj dan da učine i sebi i drugima posebno lepim. U Smederevu krv se može dati u Centru za kulturu od 9 do 15 časova. Svi davaoci kao mali znak pažnje dobit će na poklon šolju u znaku ljubavi. U petak ujutru ponegde po kotlinama magla, u toku dana pretežno sunčano i toplo. Uveče u Vojvodini, a u toku noći i u ostalim krajevima, prolazno na oblačenje s kišom, u brdsko-planinskim predelima sa slabim snegom. Vetar slab promenljiv uveče i noć u skretanju na severozapadni i u pojačanju. Najniža temperatura od -3 do 4, a najviše od 12 do 17 stepeni. Poštovani gledalci, ponovo u našoj čarobnoj kuhinji. Mi se nalazimo naravno u našem studiju prepoznatljivom televizije KCN Istok. Sa moje desne strane Nataša Smiljević, nutricionista koja evo budnim okom i gleda šta naše domaćice ovde rade, naša draga Mirjana Radivojević sa svojim drugaricama. Miro, šta ćemo sada, zašto se spremamo, šta spremate sada? Mrsnu proju, to je nešto što je bio delikatest nas moje generacije i generacije unazad, možda do tamo 70. godina, to je bilo baš ono, pogotovo u zimi, kad imamo domaće čvarke, kad imamo jaja, jogurt, evo to smo sipali, pošto Dana ima svoje krave, pa je ona napravila i kiselo mleko, i jogurt, i sir, i domaće mleko. Znači, sve što vidite ovde, to je sve domaće. Tako da će, evo i ovo su, sad ćemo da razbijemo, da mlada dama pogleda kakva su domaća jaja kad ih budemo mutili, tako da sve što smo doneli, sve je domaće. Nataša, videli ste ovde šta sve ima na stolu i u našem studiju. Koji su vaši komentari, šta kažete? Da li ste probali prvo nekad ovakvu mrsnu proju koju sad Mira pravi? Pre svega, dobro jutro i dobar dan i želim da vam čestitam na 5 godina postojanja. Ovde je, da kažem, meni ovako raj za oči. Kao što su pomenula žene, jako je bitno da se hrana sprema kod kuće. Pogotovo kada je u pitanju domaća hrana. Ono što bih naglasila jeste da mi kao potrošači, a potrošači smo danas svi, jel tako, trebalo bi malo da prosto osvestimo da podržavamo domaće proizvođače i to male domaće proizvođače, barem ako ne možemo. Prosto znamo, ali tako da sigurno jednom nedeljno idemo u nabavku. Ako ne možemo tih jednom nedeljno, ono barem jednom mesečno, da kupimo domaće jaja, domaći jogurt, da kupimo kukuruzno brašno. Domaći sir. Domaći sir. Zimnicu. Da. Zimnica, tako je. Da, ovde vidimo, recimo, mi tehnolozi to volimo da zovemo biološko fermentisano povrće. Dakle, to je takozvana turšija, to je takozvani kiseli kupus koji se zapeka u rerni. Inače, biološko fermentisano povrće je jako bitno za naše zdravlje. Zašto? Znamo, recimo, danas da se u našim crevima nalazi preko 100 miliona bakterija. Od toga 40 vrsta bakterija koje su za nas dobre.
I u domaćem, odnosno u biološkom fermentisanom povrću nalazi se takozvane mlečne bakterije koje su jako dobre za taj balans između dobrih i loših bakterija. One, recimo, podižu naš imunni sistem, tako da konzumacija ovoga, pogotovo u zimskom periodu, je obavezna. Nataša, kad jedemo i kad konzumiramo ovakvu hranu kao što je ova na stolu, kao što je naša Mira i naše drage gošće, kao što su pripremljene, ne treba nam nikakvi probiotici, je li tako? Tako je. Kao što sam spomenula, ovo biološko fermentisano povrće u stvari probiotik, je li tako? Odnosno, probiotici su bakterije koje se nalaze u hrani. To su dobre bakterije. Dakle, bakterije mogu da budu i loše, mogu da budu i dobre. Ovo su nam dobre bakterije koje pomažu, dakle, varenju, poboljšavaju, kao što sam rekla, imunni sistem. Tako da preporuka je zaista da se konzumira tokom zime, pogotovo pošto prosto nemamo, je li tako, toliko dostupno sveže voće i povrće. Dakle, ovo je ono što zamenjuje povrće, ali da kažem, u ovom periodu godine. Dobro, e sad malo da krenemo na muziku, s obzirom na to da nam je došao naš dragi gost Goran Cvetković Cveja. Gorane, dobro jutro i dobro nam došao. I zaista mi tebe pratimo, ali ti pratiš i nas, sa velikim zadovoljstvom te pozdravljam ovoga jutra. Evo, kolege mog Zorana Jovšića, pa će malo da popriča s tobom. Goran, naš prijatelj, naravno, znamo ga svi iz nekoliko dimenzija, kao starog smenereca, pa onda čovjeka koji nas uveseljavao na mnogim proslavama. Onda je bio u Nikad nije kasno serijalu, bio naš reprezentativac koji je najdalje dogurao i tu si bio onako, pasirao si se u Katar, odnosno na finale onoga što je bilo lepo, ali si naš prijatelj, družili smo se za novu godinu, pa se ponovo družimo. Ja sam siguran da ti uživaš, video sam kako se smeješ pozitivno, onako, punog srca, osmehuješ, da. Pa evo, pre svega, dobro jutro svim gledacima, naravno, želim sve da ih pozdravim, naravno, oni su mi bili podrška onda kad je trebalo i naravno ja uvek sa velikim zadovoljstvom dolazim ovde da uveseljavam sve te moje i vaše gledalce i naravno uvek se rado odozivam izbog vas, naravno tako. I da pozdravim ove predivne kuvarice, vidim da oni svašta nešto spremaju. Ovdje imamo i proju na starinski način, pa suvo meso, pa svašta nešto. Jesi vidio ovu proju kako smo mi jeli? Ja sam je vidio, to je davno moja baka spremala, ali do sad, verujte da u ovo vreme svi to spremamo na neki drugačiji način. A ovo je baš onako pravo, kako bi trebalo bude. Prava moravska proja kako su naše bake pravile i to me podsjetilo. Ali sam očekivao od ovih divnih dama koje su ovdje sa nama i koje neguju taj duh naših Pomoravlja i Podunavlja. One su iz Pomoravlja, iz Osipaonice i u svakom slučaju, evo vidimo tu mnoge stvari koje se lepe, probat ćemo to kasnije. Ja sam siguran da jedva čekam da probaš. Pa dobro, probat ćemo. Kao ja isto, da. Naravno, vidjet ćemo čemu se radi, ali kažem, na prvo mesto ova proja mi se ovako za oko baš zalepila. To su one naši koje smo mi jeli, da, kad smo bili klinci, na čemu smo odrasti. E sad, imaš ti neku makrobiotičku pesmu ovaj? Pa, evo za početak ovako, drage dame i kuvarice, one su poželjeli nešto veselo da bude, pa ćemo nešto i veselo da ovaj odsviramo. Ne spremaju dugake, ti si mi bogas
prošla je godina, od kad si otišla, da ti se da srce ne vene, zvok nije zove. Vrati se da srce ne vene, zvok nije zove. Ajmo zajedno! Zorice zorule, a-a-a-e, zoki, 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 zorule. Pa sad ćemo malo da spremamo doručak. E, sad da nastavimo sa pripremom doručka. Evo, šta se sad stavlja, Miro? Mrsna proja. Umutili ste jaja, je li tako? Naravno. Stavili smo jaje, evo sad ćemo da stavimo domaće projino brašno, ne palentu. Dobro, to ćete da umutite, stavljate jogurt ili... Naravno, jogurt, dobro. Ovdje ste rastopili i svinjsku mast. Naravno, domaću. Bez masti ništa. Svuda je, stavim i sad bilo. Ali dodajete i pšenično brašno, tako? Malo, malo da, malo da, pa ćemo da vidimo ako treba još malo. Evo sad ću ja da stavim mast. I ništa bez domaće masti. Svuda je... Nataša, istraživanja su pokazala da domaća mast zdravija od tih rafinisanih ulja. Pre 10-15 godina nije tako bilo. Odjednom se posle 10-20 godina pojavi neka nova studija koja stigne iz Amerike, gde se opovrgne sve ono što se godinama smatralo da je dobro. Evo sad, znači, stižu i čvarci ovde. Naravno. Evo stavit ćemo sad i malo soli, samo da vidimo gde smo stavili. Dobro. Da kažemo za svinjsku mast, zbog čega je ona treba da se konzumira, u kojoj količini i da li treba se meša sa uljem, kao što to neko radi? Pitali ste, odnosno komentarisali ste, to su takozvani novi trendovi. Dakle, pre bila zastupljena domaća svinjska mast ili prosto mast koja može da se izdvoji, jel tako, iz mlijeka. Pa je onda, kako se razvijala prosto prehrambena industrija i same tehnologije, onda je krenulo da se ulje rafiniše, pa je onda prosto to bilo trend. Pa opet vidimo sad u poslednjih par godina unazad da nutricionisti i drugi naučnici, dakle iz naučnih studija, pokazuju da je najbolje koristiti zasićene masti, a to je upravo svinjska mast. Dakle, ne mora da bude samo svinjska mast. Takođe, zasićena mast, ako neko želi, recimo, pošto znamo da od 365 dana u godini skoro polovina od toga pravoslavci Srbije, ali tako, poste. Pa onda ta svinjska mast može da se zameni, recimo, kokosovom, koja je takođe preporučena, jel tako, da se koristi u ishrani. E sad, ono što bih samo napomenula, da je jako bitno voditi računa o kvalitetu sirovine. Nije ista svinjska mast, jel tako, kao i njihova, a to je domaća svinjska mast. Dakle, ta svinja je hranjena, jel tako, sa kvalitetnom hranom i na kvalitetan način je prosto ta svinja, jel tako, živela. A sa druge strane, industrijske, jel tako, svinje, one znamo prosto kako se hrani, na koji način žive, tako da sam kvalitet životinje u stvari utiče i na kvalitet samog proizvoda. Može li da se meša svinjska mast sa rafinisanim uljem i da li to preporučujete? U suštini, mislim, sve može, ali ako već prosto nema potrebe za tim, jer ako već koristimo svinjsku masu, ona je potpuno dovoljna, dakle nema potrebe za tim. Recimo, rafinisano ulje, odnosno mnogo je bolje koristiti dakle, ulja koje su dobijena, koje su devičanska, jel tako, i ona se uglavnom koriste kao salatna, dakle, za pravljanje salata, jel tako, pogotovo može da se nacedi ili jabukovo sirće, odnosno da se stavi jabukovo sirće ili da se nacedi limunov sok, dakle, u salate, ali opet nema potrebe mešati ulja sa mastima, jer prosto efekat, dakle, je isti u smislu, dakle, koristimo ulja pa ih koristimo. Dobro. Evo, Miro, sada ćete da ispečete ovu proju. Naravno, evo ona je gotova. Odnosno, što se tiče pripreme, stavljamo je u rernu.
mora da bude dobro zagrejana i verujte, to je, imamo jogurt ili kiselo mleko, delikates za deco. Ovo je najzdravije, što bi doručak posebno. Što bi rekla moja baka, batalite se vi pizzerija i raznih onih kioska na ulici. Vratite se vašoj kuhinji, vratite se ono što su bake naše ostavile nam u amanet, odnosno što su spremale i sa čim su nas, pogotovo pogledajte kakvi smo. Da, znači ovakva proje za doručak, ovakve mekike, kačama koji ćemo malo kasnije. Malo kasnije napravit ćemo i kačamak. Pa to je osnovno bilo na selu, ali je bilo i najzdravije. Bili smo srećni. Kad se ovog najedemo, em smo bili zdravi, em smo bili siti, nismo bili gladni, tako da je pucali smo zdravlje, deco. Dobro. Evo sad ćemo da stavimo u vernu, da se peče. Dobro, dok se to peče i dok se pripremamo za neki drugi specijalitet, da krenemo na drugu stranu, je li tako? Da se okrenemo tamo o Goranu, našem dragom Cveji i Joko. Ovo divna poruka naše Mire, koja poručuje deci šta bi trebalo da radi. Mi smo tako odrasli sve. I zaista smo bili i siti, imali smo i energije, ali i zdravlja. I sve ovo što smo sad gledali, to je način pripreme. Mada, posle kad smo porasli, imali smo te savete od nane, a imali smo i ovu rakiju od deke, ali tako? Kasnije čaj od nane i rakiju od deke i oni drugi recepti. Naše selo i uopšte naš kraj ima Srbija, ima divnu tradiciju i to je nešto što je sve generalno izuzetno zdrava priča. Evo, pomenula je malo čas Mira da naša prijateljica ovde ima i krave još uvek u selu i to je nešto što smo mi nekad doživljavali kao potpuno normalnu stvar. Da ima krava, da ima svinja. To je sasvim normalno. Tako je bilo. Taj miris, kao sad. Jer sad kad idemo kroz selo, kad prođeš negdje, ružno je. A pre nije bilo ružno. Sve je bilo lepo. Imali ste ono stajsko đubrivo i sve normalno bilo, da? I slame. Čak šta više, još i pre kuće ove sobe nisu bile patosane, nije bilo tepiha, nije bilo ništa. Nego od krave, bale ga se izmeša. Umazivali su se podove, ili tako? Nema prašina, nema bube, nema... To je toliko bilo zdravo i lepo da ne umem da opišem. To je taj naš kraj, naš medijski kraj koji je lep. A sad je druga priča. Dobro, pa to su... Sad je sve drugačije. Ima tu kod nas kroz selo par kuća koje imaju tu stoku i kad se prođe pored... Kad smo mi bili klinici, sjeća se Cveo da nije bilo samo ovih belih svinja i šire i ostalih koji su... Bile su one crne koje su... Crne mangulice, crno-bele. Crne i crno-belo, tako. Jeste, jeste. Evo da se nadovežem ja na priču. Ja imam jednog dedu pored moje kuće, on ima 83 godina napunio. I on je baš često pričao o tim stvarima. On je došao iz Darovara 1991. godine, tato, kad su bile te neke situacije. I priča mi, on je u stvari žive od toga. On je imao čovjek krave, ovce i šta ti ja znam. Ali, kaže, i radio je u nekoj firmici. Ustane u 4 lepo, očisti sve sredi, pripremi sve napoje kravice, sve to završe što treba, pa onda idu dalje. To je bilo takvo vreme, mislim, u današnje vreme ne može čovjek, u stvari ne mogu ljudi da postignu sve to, drugačije se živi, šta da se radi. Nedavno moja Stenisko Valja poslala moje ćerki fantastično domaću piletinu i ovo je bilo iznenađeno jer je vidjela da je ona tamna, nije bela. Nije bela. To je ono što je iznenađenje bilo i što, u stvari to je zdravlje, to je organski odgajana piletina. O čemu je Natoša malo čas pričala. Šta ćemo mi sad da sviramo i da pevamo? Evo ja ću jednu moravsku pesmu, pošto smo tu negdje kod Morave, to ćemo i da idemo sa tim pesmama. Thank you.
volim stare običaje. Volim brela i posela konjišanja i posela. Kada bomci pođu sa kako na prelo, devojke i kradom gledaju veselo. Harmonika se vira i kolo se vije, igraju ga novci šumovije. Harmonika se vira i kolo se vije, igraju ga momci šumadije. Evo, bez obzira na tu zdravu hranu i na sve ovo što konzumiramo, posebno vi, je li tako, na selu i onaj kogod želi da se hrani zdravo, morali smo se vakcinišemo i se zaštitimo od korone koja nas opseda, evo, treću godinu. Da, moramo, vakcinisani smo svi tri. Vi ste se vakcinisali? Da, jeste, sve tri vakcine i sad, kako treba, i sljedeća idemo opet, ja. Mi smo žene u godinama, moramo. Kako ste vi prošli tokom ove dve godine prethodne i vaša porodica? Eto, nije loše za sad. Nije loše. Vi ste zdravi? Svi smo, hvala Bogu, zdravi. Svi smo primili vakcinu osim dece. Osim dece. Deca idu na fakultetu u Beograd, tako da one nisu primile, tako da smo mi ostali kući primili svi. Miro, kakva je situacija kod vas? Pa, moram da priznam, jesmo, svi se vakcinisali. Sin je u početku, dok se još nije bio vakcinisao, odmah u startu kad je krenula korona, baš je, da, debelo je zaglavio. Tako da hvala dragom gospodu Bogu, naravno i lekarima, da nije bilo njih. Ne znam kako bi prošao. Posle toga se vakcinisao i on, jeste tri puta, mi smo svi vakcinisani i ostalo. Tako da, evo ja i muž, on je imao jednu operaciju, ali nevezano za ovo. Tako da je i to. Tešku operaciju imao, ali je bez problema pregurao, što bi se reklo. Verovatno da li je ta vakcina pomogla, da li šta je uglavnom. Da. Svi smo vakcinisani, hvala Bogu, uz ovu našu domaću hranu. Jeste. Ono što pratimo svakog dana je situacija, odnosno stanje bolesnika, pacijenata u COVID bolnici i ovog 11. februarskog dana također imamo izveštaj iz opšte bolnice Sveti Luka od doktora Nenada Đorđevića, direktora te ustanove, pa da čujemo kakva je situacija. Sigurno da nije epidemiološka situacija sjajna, također i broj bolesnika se povećao. Doktor Nenad Đorđević, direktor opšte bolnice Sveti Luka, sa druge strane telefonske linije. Govorimo o uobičajenom izveštaju koji je svakog petka upriličavamo i razgovaramo sa njim. Dakle, kakva je situacija u COVID bolnici? Juče je bilo značajno više otpusta nego prijema, samo 103 pacijenata. Kakva je situacija jutro? Dobro jutro vama. Dobro jutro vam, vašim gledalcima. Pa ista mesta, isto osvajanje kao u sredu kad smo se čuli. Opet su 11 bolesnika, juče 16 prijema, 8 otpusta, znači malo više prijema nego otpusta. Tako da to sad varira, ono što smo pričali da će to sad varira negde, nadamo se između 100 i 110.
Imamo jednog pacijenta na mehaničkoj ventilaciji, tri su na ostalim modovima neinvazivne ventilacije, tako da su praktično podaci cijele nedelje bili onako, da kažem, stabilni. Da je negde oko tih 110 pacijenata praktično na bolničkom lečenju zbog COVID-a. Recite nam kakva je situacija sa decom, da li je i dalje povoljna kao što je bila tokom poslednje dve sedmice? Pa ona jeste povoljna, trenutno među ovim 110 pacijenata imamo petoro dece, ali kažem oni su sa vašom kliničkom slikom i to je uglavnom jedna se prime i uglavnom se prime zato što je i neko od roditelja pozitivan, pa onda zajedno dete i roditelj budu na dečijem odeljenju dva dana dok započne inicijalno lečenje, nakon toga se puštaju u kući i oni na svu sreću nemaju čak ni one simptomatologiju upale pluća, što je dobro za decu i, kažem, ona se relativno brzo oporavlja. Hvala vam na izveštaju. Nadamo se da ćemo se sa jednako dobrim vestima, odnosno stabilnim, a na visokim brojevima čuti u ponedeljak na početku nove radne nedelje. Nadamo se i mi, prijedno vama i vašim gledalcima. Mnogo uspeha vama i vašim saradnicima u borbi protiv COVID-a i naših predrasuda i tokom vikenda. Hvala vam još jednom. Prijedno. Televizije KCN Istok, divna prilika da pričamo o zdravoj hrani. Tu su naše divne žene, domaćice iz osipaonice Mira, Milanka i Danica. A naša Nataša nutricionista koja je specijalna gošća i po prvi put u našem studiju, inače je po preporuci profesora dr. Momčila Matića, najbolji student u njegovoj klasi i ona naravno sa te stručne strane komentariše sve ono što su naše žene ovde izložile i donale. E sad, ovde je jedna interesantna priča, imamo jedan domaći kvasac, a nekako priču o domaćem kvascu započeli smo bukvalno pre dve godine kada je bila nestašica kvasca, kada smo se plašili da će doći do nestašice hleba, odnosno brašna, kada su ljudi kupovali u ogromnim količinama sve te namirnice. I onda smo došli do zaključka da mi nemamo proizvodnju kvasa ili vrlo malo ovde u Srbiji. Znate što ste pratili tu situaciju pre dve godine, odnosno sada već, ovo je sa treća godina kako je epidemija u toku? Jesam, pratila sam. Ja sam u to vreme baš lockdowna bila u Crnoj Gori. Zatekla sam se tamo i prosto nisam mogla da se vratim nazad. I recimo i tamo je čak, pošto čini mi se da Srbija u stvari, odnosno Crna Gora uvozi kvasac. I tamo je čak nestalo kvasa, tako da je bio problem, odnosno i brašna. E sad, ono što je zanimljivo, da su se ljudi uplašili, pa kako ćemo sad mi da mesimo hleb ili da pravimo neka testa bez kvasa. Odakle u stvari nama kvasac? Kvasac koji se koristi u pekarskoj industriji, odnosno ovaj kvasac ovde koji je izložen, se stručno zove Saccharomyces cerevisiae. Odnosno, kvasac se nalazi kao epifitna mikroflora, odnosno kao prosto naseljava samu površinu, ne samo žitarica, već i površinu voća, povrća, ne samo i kvasac, već i drugi mikroorganizmi. Pa odatle u stvari crpimo, odnosno odatle u stvari ekstrakujemo kvasac i dobijemo domaći kvasac. E sada, kako se domaći kvasac dobio, to mogu možda najbolje žene. Da će Mira da nam kaže, pošto je ona donela ovoga jutra i domaći kvasac, tražili smo na internetu i gledali smo kako se on pravi, ali evo iz prve ruke onako. Pa ja sam ovo nasledila od svoje majke, majka je od svoje bake, baka je od svoje prabake, znači to, mislim, stoljećima je tradicionalan taj kvasac. Inače, one su još dodavale, mada ja ne znam da li bih mogla, i hmelj. Zoran to bolje zna, mi smo odrasli na selu, kad umese domaći hleb i peku vorunu. Kad smo išli u školu, tačno smo znali u kom dvorištu se peče domaći hleb. Miriše. Miriše, naravno. To smo izgubili. Najlepši miris hleba. To smo izgubili, da. Ja neću da dozvolim, dokle god ja mogu, da se zaboravi ovaj kvasac. Redovno ga pravim, evo, za neki dan pravit ću, već ovo mi je zadnje.
mojoj deci, moji unuci, kad bi se došli kod mene ujutru za doručak, ako bi imalo nešto iz prodavnice, bilo šta, a ima domaća proja ili kačamak, pre će da se uhvate za domaću proju i kačamak nego za bilo šta iz prodavnice. Da li je to i od hrane, a pogotovo od ovog... Dobro, kako se pravi ovaj kvasac, Miro? Evo, podmesimo kvasac, na primjer, to je dug proces, to bi moralo, ja sam razmišljena o nešto, ali ako to bude uspelo, a trebalo bi da uspe, da mi to zaštitimo. Da zaštitimo domaći hleb, jer duša me boli, šta deca danas jedu, hleb je danas pun aditiva ili čega već još, ne znam li, ja sam seljanka, ne znam da se izrazim, ali u ovom hlebu možeš da ga pojedeš koliko god hoćeš. Naravno, evo kod gospodina Zorana i tamo kod našeg harmonikaša. To je domaći hleb, baš je, sam ga onako urešila, jer je i baka naša, okrene se nešto drugo da uradi, čas njega vatra uhvati, to je još i dokaz da je pečen. Ali on je težak, evo ja dok podižem ovo, boga mi, treba mi snage, on je navijen, nije to važno što je to. Vidjet ćete kakav je unutra. Taj hleb neće da se ukvari, može da stoji 10 dana, neće da se izmrvi. Posle 3-4 dana kad ga isečete, neće da se izmrvi, neće da se ukvari. A miriše pola sela kad pravi se peče. Naravno. Dajte nam recept za ovaj kvasac. Ovaj kvasac izmrvimo u vodu, treba voda da bude... Kako pripremimo kvasac, Miro? Naravno, pa sad sam to htela da kažem. Sad ga izmrvimo, taj kvasac izmrvimo u mlaku. On se strašno, zato što možda pogledate, on je tvrd kao kamen. I zato može da stoji godinama. Potopimo ga da se skroz u mlaku vodu ili na kraj šporeta da se skroz otopi. Podmesimo kvasac, stavimo brašno, belo, vodu, mlaku, podmesimo kvasac, ali to su naše majke podmesivale uveče u kopanju veliku, prosto je brašno, pa onda podmesi taj kvasac, stavi umorna duša, pa legne da se odmori kvasaca koji skipi, nadođe, on tu u brašno i se čeka dok on ustane. Znači, podmesi taj kvasac, kad kvasac stigne, deo, kad joj ne stane ovaj, deo zamesi teso, a deo tog kvasa odvoji sa strane, sipa u kukuruzno brašno ovo, umesi što tvrđe, poseče. Sad može i ovako, u stvari naše bake su, ja ću i to kad budemo, ako dođemo da snimimo, od šaše. Zoran moj opet to zna, isečemo one vrhove od šaše kukuruzne, pa probušimo ovde na sredinu i onda težinje u konac, nanižemo kao nizove, stavimo negde na promaju, ne sme na sunce, i to stoji, osuši se. Koliko može stoji? Dugo? Može godinama da stoji. Znači, ne sme, pa evo ga, on je dehidrirao skroz, ali zato se teže topi. Mora duže da stoji vremena dok se otopi i onda duže, naravno, dok uskisne kvasac, duže stoji i testo kad stigne dok se ne stavi u forunu ili u šporet. Dobro, ta naša proja se peče. Sad moramo da pogledamo. U kakvom je stanju proja? Da. Evo samo da vidimo da je... Dobro, ona se peče. Dok se ona peče i dok ne vidimo posle kako će da izgleda pečena, evo Mira mora da proveri da li je pečena. Nije još. Još malo, mora da je malo bušnimo da nam ne bi... Evo, to je recept kad se podigne testo, šta treba da radite, drage domaćice, da treba da bušnete, da se ne podigne mnogo. E, ali sad idemo na sledeću priču, a priča je, juče smo najavljivali 12. sednicu Skupštine grada Smederevo, koja je održana juče sa 3 tačke dnevnog reda, da čujemo šta je to što su odbornici Skupštine grada doneli, odnosno usvojili juče na ovoj poslednjoj sednici. Na 12. zasedanju gradskog parlamenta odbornici su razmatrali svega 3 tačke. Razrešenje i imenovanje gradske izborne komisije u stalnom sastavu, angažovanje revizora za obavljanje eksterne revizije gradskog budžeta za prošlu godinu i ovogodišnji finansijski plan rada Centra za socijalni rad i apotekarske ustanove Smederevo. Sem toga, na početku sednice dnevni red je dopunjen predlogom odluke o razrešenju dužnosti dosadašnjeg i izboru novog vršioca dužnosti direktora Centra za socijalni rad.
Na osnovu zakona o lokalnim izborima koji je stupio na snagu 8. februara, Skupština je na početku sednice razmatrala i nakon kraće rasprave usvojila odluku o razrešenju i imenovanju članova i zamenika članova Gradske izborne komisije u stalnom sastavu. Komisija ima 10 članova, odnosno zamenika članova, za predsednika imenovan Ivan Mihajlović, diplomirani pravnik, a za zamenika Nataša Velišković, takođe diplomirani pravnik. U nastavku zasedanja odbornici su razmatrali i usvojili odluku o pokretanju postupka za angažovanje revizora za obavljanje eksterne revizije završnog računa budžeta grada za prošlu godinu. U odluci se, pored ostalog, ističe da će eksternu reviziju obaviti lice koje ispunjava uslove za obavljanje revizije finansijskih izveštaja propisane zakonom, kojim se uređuje računovodstvo i revizija u skladu sa zakonom o budžetskom sistemu, a bit će izabrano u postupku javne nabavke. Usvojeni su zatim ovogodišnji finansijski planovi rada Centra za socijalni rad i apotekarske ustanove Smederevo. Na kraju zasedanja razrešen je dužnosti dosadašnji direktor Centra za socijalni rad, a za novog je imenovana diplomirani socijalni radnik Ivana Nikolić Đurđević, zaposlena u Centru za socijalni rad od 2014. godine. Evo, impresivno je ovde na našem stolu, zaista sve ono što su pripremile naše žene iz osipaonice. Miro, ovo je jedan sutlijaš domaći koji se nekada mnogo češće kuvao, spremao, deca kao slatkiš, ili tako? Jela su, to je vaše, ili tako, Danice? Da. Kako ste pripremili sutlijaš? Pa evo, istrebim ga, ovo je prljav, operem ga. Irinač? Da, operem ga, stavim vodu. I malo se kuva sa vodom. Kad je već uvrela voda, onda stavimo mlijeko i to se skuva, šećer, dodanemo vanile i kad se sve to skuva kako treba, onda uzmemo malo cimeta, posolimo dozgo i tako. I slatkiš za nas. Da, kod nas se to svaki treći dan skuva griz ili sladak pirinač. Nataša, šta vi kažete ovako sa stručne strane? Koliko je zdravo jesti pirinač barem? Ja kažem, ovde ko nije gladan, postaje gladan. ovako, što se tiče pirinča, odnosno generalno što se tiče žitarica, najbolje bi bilo da se one konzumiraju kao integralno. To znači da se sama topna nije odvojila. Ovako, ajde da kažem, dakle, kada je žitarica nije integralna, dakle, pirinač u ovom slučaju, ona nama predstavlja samo energiju. A ono što je odstranjeno tom opnom, to su, jel tako, vitamini, makro i mikroelementi, dakle, čak 50 i više odsto, dakle, gubimo tim postupkom. Preporuka je dakle, da se najbolje priprema integralni, znamo ali tako da se integralni priprema duže, upravo zbog te opne koje mora da se duže skuva. Ovde su rekli da su stavili šećer. Šećer je malo, ajde da kažemo, upitan i problematičan, pogotovo za ljude koji imaju dijabetes ili insulinsku rezistenciju. Tako da savet je da, recimo, umesto šećera, da se već na samom kraju pripreme doda med. Dakle, ne prilikom kuvanja, zato što med je prosto, kada se termički obrađuje na visokim temperaturama, ona se stvara tu neko jedinjenje hidroksimetilfurfural. Dakle, da se doda na kraju pripreme ili da se doda recimo sirup od urme. Dakle, to je recimo neka preporuka. I jako lepo su što su odlučila da stave taj cimet od gore. Cimet se preporučuje da se stavlja i na voće ujutru, tako da ovo može da bude super doručak. I htela sam da dodam da dakle, preporuka je opet, znači, da se gleda da se uzima integralno i recimo, kao što sam i rekla, dakle, puno je dana u godini kada ljudi poste, tako da ovaj pirinač može da se priprema i sa nekim biljnim mlekom. Što je na vodi, može da se kuva na vodi. Može i na vodi, tako je. A najbolje je ovu našu priču začiniti muzikom, je li tako, Cveja?
Evo idemo nešto specijalno. Oprosti što sam tvoju ljubav krao, oprosti što ti ljubav nisam dao, jer ti si samo pravu ljubav htjela, jer si me volela. Oprosti što sam tvoju ljubav krao, oprosti što ti ljubav nisam dao, jer ti si samo pravu ljubav htjela, jer si me volela. A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom srećom bio, a ti, ti si me čekala. A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom srećom bio, a ti, ti si me čekala. Si žena koja zna da voli, i kada plače i kad srce boli. Bila si žena koja zna da čeka voljenog čoveka. Bila si žena koja zna da voli, i kada plače i kad duša boli. Bila si žena koja zna da čeka voljenog čoveka. A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom srećom bio, a ti, ti si me čekala. A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom srećom bio, a ti, ti si me čekala. Bravo, sve je, uživali smo kao i uvek. E sad ono što je sljedeće što pripremamo, to je kačamak, je li tako? Naravno. Spremili smo vodu. Naravno, spremili smo vodu i, drage domaćice, ako hoćete kačamak da nema grudvice, nemojte da dozvolite da vam voda provri. Tako da stavimo malo soli i ona da bude negde polovinu mlaka ili polovinu vruća, kako god, i onda polako mešamo. Dok se ne zgusne, po želji kako ko voli, neko voli tvrđi, neko voli mekši kačamak, tako da vidjet ćemo, napravit ćemo, evo sad baš po mom receptu. A inače, ja sam naučila da pravim kačamak kako je mene svekar naučio. To je njegovo se znalo ujutru za doručak svojim unučićima da napravi kačamak. To znači i muškarci prave odlične specijalitete, dobro. Ajde, Miro, da vidimo ponovo brašno, je li tako? Naravno, evo ponovo kukuruzno brašno. E, da li je isključeno? Ringlo, je li nam je uključeno ili? Evo, sad ćemo da uključimo. Uključimo, da. Evo, to polako znači da se ne stvaraju grudvice i to je to. Naravno. Koliko otprilike za ovu količinu? To je litar vode, je li tako? Litar vode, da. Pa evo, sad će da vidimo. Dve čaše, dve i po, vidjet ćemo sad. Namjerno sam uzela čašu da... Da. A šta kaže naša Milanka, cicvara, kačamak, šta još je interesantno? Šta se još spremalo u vašoj kući i dan dana? Šta se sprema? Samo malo, da stignem ja do vas. Ja sam odnegovana u kući punoj, koliko je bilo, njih desetak sigurno. Četiri brata, četiri snaje, njihova deca, deda i baba, to je bilo stvarno ovako. I sad, recimo, snajke zna se svaka koja šta sprema. Jedna pere, jedna kuva, jedna decu pazi i to sve krva, ona
predetka, presetkalo, sve. I kad bude uveče, Snajka spremi, šta spremi, šta naredi, šta se dogovoru da spremi, ili da umesi proju, ili da napravi kačamak, ili onu džanđu, kako se to sve zvalo, ne mogu sve ni da zapamati. Lepo ste rekli, nekad su svekrve naređivali, tako? Jeste, da, jeste. Da, a sad mole. Svaka Snajka morala da zna šta treba da... Ne, pa to je napredak, zaista veliki napredak. Kad se sedne da se jede, svi sednu za stolom, deca, ovako, sinija okrugla, deca posedaju oko sinije, stavim se čorbalok na sto, na tu siniju i oni sa kašikom odatle sve jedu. Epidemiološki potpuno nebezbedni. Da. Jednom... Vrata su bila mnogo bolesti. Moj brat treba da ostane da čuva stoku, ovce, a stariji brat od starica da ide u školu. I sad baba nadrubila mleko i dala im da jedu oboje. Sad onaj stariji pametan kaže... Uzi ti, kaže, kašiku drži ovako, da ja pojedem moj deo, pa ću ja da idem u školu, a ti jedi. A on sve po srko mleko, stalo samo proje ona, nije hleb, nego proje. I ja, kad je ovaj počeo da plače, baba, pa ja ću da ostane glada. Nećeš, kaže, sad te baba dogodi drugo, a on neka ide sa onim što. Ali ovo što je interesantno, evo, Milice, ja nemamo mogućnost da napravimo jednu nagradnu igru, da ovi mladi ljudi pogađaju kako se zove ova sprava, kako se zove ovo, kako se ovo zove. I šta je na toj velikoj spravi. Ali to je bilo, recimo, radi se, celog dana se radi, ide, kopa se, ore se, bilo šta da se radi. Kad bude uveče, nema leganje i spavanje. Svaka ima jedna plete, jedna prede, jedna tka, jedna prepreda, ima tu i pre, ono, da se prepreda. Čekajte, svekrva uvek morala da bude glavna tkalja, ona da tka, tako. Ja sam uvek gledala to, izvinite, ja vidim da svekrva kao glavni organizator sedi i tka. I to je bila posebna priča. I ti zvukovi, tuf, tuf. Pa da, a eto, to je to. To je naš, ti ćilimi, ponjave, jastuci, zavese su bile tkane. Ali garderoba se tako tkala, od toga se širo. Košulje, muške košulje ove, tkale se od težine, ono, tanko se prelo, pa se to tkalo sa tim. To se stvarno se radilo, nema šta. I kad bude uveče, svaka ima svoj po... A ja kao idem u školu i onda mi dadu one narodne pesme, junačke, šta ja znam. I ja moram da čitam. Moram da se nauče napam. Da one slušaju, da ne bi zadremale. I dokle god one se dosjetim i ja moram da čitam. Znači vi ste bili kao cveja, da ih zabavljate, tako? Da, pa baba tako naredi. Jer sad polegamo, spavamo, kad bude ujutru, svaka zna šta treba da radi, mora da ustane. E sad, ja, dete, normalno, hoću da spavam. Nema, ajde, diš se, moraš da spremaš darovi. Man, pusti me baba da spavim. Kad ništa drugo, baba počne da me golica, golica ja mora da ustane. To je bilo stvarno i smešno, a i lepo. I one starinske kuće su bile toliko fine, da nisu bile sad ovo, nego kuća velika i iz kuće u sobu tamo voruna napravljena. Tu se peče hleb, ali tamo greješ sobu i spavaš. Ima li takvih kuća? Ima li takvih kuća, Smiljko? Da. Ima li takvih kuća sada? Sad nema. Žao mi je, duša me boli, ali to su kuće bile ekstra. Pa one terase, virande, kako se zvale, konke se zvale, a gdje se žene obukuju, svukuju, češlju, ne sme na drugo mesto, nego čiler. To se zove čiler. I to se one... Sređuju, deco kupaju, presukuju, oblaču, peru veš. Ručno se pralo, nije se pralo. Šporeti nisu bili ovako ko sad Smederevac, nego je šporet bio na četiri noge, ravan, pa onda kima ono gor za rerno. To su šporeti. To su stari šporeti, da. Vorune, verige, oni lanci, ono za... U tu sobu gdje je ta voruna i to... Peko se leba na ono, kako se zvalo, kako se biše zove onaj... Sad ne mogu, što se mete plek na njega. Crepulja i vršnik. Crepulja, da. Crepulja. Da, crepulja. A u ćoše kaca s kupusom, od kaca ovako idu nasađena kokoška, plovka, ćorka,
sve to, ali sve je to bilo lepo i sve je to bilo onako, ja kažem, više puta tako sedem i onako sliku stvari pred sebe, kako je bilo lepo. Pa da, bilo mnogo lepo. Tako je bilo lepo na selu, eto, sad su samo ostale uspomene. Selo moje lepše od Pariza. Priče i uspomene dok se kuva naš kačamak, naša Mira kuva domaći kačamak, mi ćemo da idemo na jednu novu priču. Naime, juče smo ugostili, odnosno Smederevo i udruženje Srpsko-grčkog prijateljstva Kantakuzina, kao i kulturno-umetničko društvo Kantakuzina, ugostili su jednu visoku zvanicu iz Grčke, Katerinu Makrojanaki, koja je šefica Kancelarije za obrazovanje Grka u dijaspori. Ona radi u ambasadi Grčke u Bukureštu, došla je prvi put u Smederevo. I da vidimo kako su je domaćini, na čelu sa Petrom Radivcisom Nađom, koji je predsjednik Nacionalnog saveta Grčke nacionalne manjine i predsjednik udruženja Srpsko-grčkog prijateljstva Kantakuzina sa svojim prijateljima i kudom u gosti u Smederevu. Udruženje Srpsko-grčkog prijateljstva i kulturno-umetničko društvo Kantakuzina posjetila je Katerina Makrojanaki, koordinatorka Kancelarije za obrazovanje Grka u dijaspori. Gošću iz Grčke u holu Centra za kulturu, gde je priređena izložba povodom 200. godišnjice ustanka Grka, dočekao je predsjednik Nacionalnog saveta Grčke nacionalne manjine u Srbiji i predsjednik Udruženja Srpsko-grčkog prijateljstva Kantakuzina Petar Rodivcis Nađ. On je ovde danas po prvi put i želi da se upozna sa našim aktivnostima iz oblasti obrazovanja i kulture. Takođe, ovde smo postavili izložbu posvećenu herojima i heroinama Grčke revolucije 1821. godine, posvećeno 200 godina od početka borbe za nezavisnost Republike Grčke. Na ovim panoima koji smo ovde izložili može se videti hronologija tih događaja, a ko želi do ponedjeljka je izložba otvorena, može doći i posetiti i pogledati ovu jedinstvenu priliku gde na jednom mjestu možete vidjeti vrlo značajni događaj iz grčke istorije. Aesthanomaste ste pare poli harumeni. Vrlo smo srećni. Povriskomaste što Smederevo. Što smo danas u Smederevu. Mija palja eliniki kinota. Da posetimo ovu ovde grčku zajednicu. Me aformi ta 200 hronja tis elinikis epanastasis. I da obeležimo 200 godina od grčkog ustanka. Αλλά και την Παγκόσμια ημέρα ελληνικής γλώσσας που εορτάσαμε χθες. Αλλά također i dan grčkog jezika koji se na svetskom nivou obeležio jučer. Στην ελληνική κοινότητα του Σμεντέρεβο. Nacionalnoj manjini u Smederevu. Διδάσκεται η ελληνική γλώσσα και ο ελληνικός πολιτισμός. Koja uči o grčkom jeziku i grčkoj kulturi. Γεγονός που μας κάνει πολύ χαρούμενους. Što nas čini veoma srećnim. Και ο πρόεδρος, κύριος Πέτρος Ροντίφτσης. Αι, διρεκτορ Πέτρος Ροντίφτσης. Πραγματοποιεί πραγματικά πολύ μεγάλη προσπάθεια για τη συνέχιση αυτού του εγχειρήματος. Ovde čini zaista veliki napor da sprovede tu aktivnost. Καλούμε όλους όσους ενδιαφέρονται. Pozivamo sve koji su zainteresovani. Να μάθουν την ελληνική γλώσσα. Da nauče grčki jezik. Και να επισκεφθούν την έκθεση για τα 200 χρόνια της Ελληνικής Επανάστασης. Α, τα κόγερι, να πόσετε όβου ίσλοσμπου πόβοδομ 200-годишνιце Γρτσκο Γουστάνκα ή Οσλοποτζένια от Τούρακα. Που πραγματοποιείται σε διάφορες πόλεις της Σερβίας και τώρα είναι στο Σμεντέρεβο. Κοε σε ομπελέζαβα ο μνόγιμ γράδοβιμα ο Σερβί, α, εύω δάνας στο Σμεντέρεβο. Ευχαριστούμε πολύ. U ime Nacionalnog saveta Grčke nacionalne manjine u Srbiji imamo čast evo ovu našu zastavu Grčke zajednice u Srbiji da damo kao poklon gospođi Katerini. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε πρόεδρε. Να είστε σίγουρος ότι θα την στολίσω στο γραφείο μου. Ναι. Σίγουρο ότι θα postavite svoj ured. Και έχουμε δώρο από την Συρηγός μας. A i iz udruženja imamo poklon srpsko-grčkog prijateljstva, također naše zastave sa neka krasi vaš stoj. Sas evharisto para poli. Sas evharisto para poli. U čast gošće Katerine Makrojanaki predstavili su se i članovi kulturno-umetničkog društva Kantakuzina, a zatim i u osnovnoj školi Dimitrije Davidović prikazana retrospektiva rada i delovanja udruženja Srpsko-grčkog prijateljstva
Kanta Kuzina u Smederevu. U okviru posete Smederevu gošća iz Grčke je sa domaćinima obišla muzej Tvrđavu, a zatim su položili venac na Riginoj spomen česmi pobratinstva u Mihajlovcu. Boravak Katarine Makrojanaki, koordinatorke Kancelarije za obrazovanje Grka u dijaspori u Smederevu, završen je posetom vinariji Gitarić. Da nazdravim
Engel priliči koja na istinu viduži. I ptici koja je iz beživotnog Riginog feja, iz Dunavskih talas, Rigino srce iznela i ostavila u Šumadiji, na kapi u Šumadiji, među krasnim vinogradima, da tu vatra, ta grčka sija i tinja, tu je ostala i nikad se nije ugasila. Jedan podatak koji da se zaboravi ne sme, tamo je nikao lik Rige na spomen Rigine česme. Despot Jurać i despoti Seljevina često puta na svom gradu su govorili u svojoj najvećoj vernosti i svojoj ljubi kaže: e, draga moja, istrali su Srbi svaku tešku muku. Istrajat ćemo i mi, i slavit ćemo slave, i trajat ćemo dok nam sunce gre. Nosit će se uvek srpsko ime. Mlade majke pridošle staviti, Grki i Srpkinje, djecu rađate. Plač iz kolevke, ova dva naroda će ga raspela. Ali vi se sjetite ove zdravice, mene Lukića iz Mihajlovca, kraj kaplje Šumadijskih bregova, više drevnog grada Smedena. I kad nas ne bude bilo, Dunavu će protisati vode, mudri umom i uvijek će da se rodi, zapamtite, ništa svetije nije od svete slobode, to i nije dogovorno. Sanjiva će udar na Srbijom, svetije nebog sunce će da sija iz svih srca, naroda srpskog ženja se sliju. Neka priču ove moje reči, narod je moj čuo i za Srbima. I ona reč, još, je mirna. Živja nam Grčka i Srbija! Kačanak. Evo nas, poštovani gledalci, priprema se zdrava hrana, zahvaljujući našim prijateljicama, našoj dragoj Miri i njenim drugaricama. Proja je gotova. Da vidimo, Miro, da li dobro pečena Proja? Odlično ispečena. Sad će da vidimo samo unutra kako izgleda. Inače, od ozgo je ekstra. Dobro. Sad ćemo da vidimo kako to izgleda na preseku, što se kaže onako. Da vidimo kakav je presek. E sad, da pitamo našu dragu Natašu. Nataša, ovdje sad imamo jedan bogat doručak. Imamo te mekike ili uštipke, kako ko zove. Imamo jednu proju dobru, mrsnu proju. Ovdje imamo mlad sir, kajmak i kiselo mleko domaće. Kako najbolje je šta konzumirati i jesti? Da. Kada govorimo o hrani, treba voditi računa o kombinaciji i o količini hrane. Ovdje bih ja, recimo, za jedan dobar doručak izabrala ili proju ili uštipke, odnosno mekinje, sa, recimo, sirom ili sa kajmakom ili sa čašom jogurta. Zašto? Zato što, dakle, proja, odnosno tako sam šećer koji se nalazi tako u brašnu, da ne bi prosto došlo do brzog lučenja šećera u krvi, onda je najbolje da koristimo nešto što je masno, odnosno usporit će tako taj šećer u krvi, pa neće prosto doći do tog, ajde da kažemo, problema. Zato je najbolje da kombinujemo, recimo, sa masnim namirnicama kao što je, recimo, sir, kajmak ili čaša jogurta, ali opet umereno. Ovdje bih, ajde da kažem, uzela, recimo, do dve kašike kajmaka sa projem. Evo sad vidimo po preseku, mislim da je to izvanredna prava domaća. Ovdje je jedan mladi sir. Ovo je mladi sir koji je mnogo zdraviji, je li tako, od onog zrelog? Jeste, mladi sir, prosto što je sirovina ili što je proizvod svežiji, samim tim je zdraviji, bogatiji, nutritivno je bogatiji, tako da prosto treba uvek jesti, jel tako, sveže. Naravno, ne možemo uvek jesti sveže, a zahvaljujući, recimo, danas industriji, prehrambenoj industriji, mi danas u toku ovog zimskog perioda imamo pune frižidere. Opet, kažem, prosto ne možemo jesti sveže, ali tu je, jel tako, opet se vraćam na ovo biološko fermentisano povrće, tu je turšija, tu je kupus. Tako, i ono što je interesantno, ovdje imamo jednu čašu rasola,
To je pravi domaći, evo sad će kamera da vidi kako on izgleda, izvanredno izgleda. Miro, nekad se i možda i sad u vašoj kući proju ste jeli sa ovim rasolom? Naravno, parče proje, čaša rasola, to je nešto ekstra. Curica priča, naravno, za omladinu je sad to ekstra što oni se sad izrazumu i uče za to da znaju o toj tehnologiji. A mi, deco, nismo znali za tu tehnologiju, pa smo evo spremali ovako. Hvala, dragom. Ste znali za domaći jogurt i za domaće kiselo mlijeko koje je na stolu? Naravno, i domaće mlijeko, i kiselo mlijeko, i sveže mlijeko. Evo raso, evo paradajz, kaže moj unuk Lazar, najviše voli za doručak. Ako bi mu dala majka ili ja, nebitno, ovu proju, on bi sipao. Sada li je to pravilno i ne, njemu to prije. Da nam kačamak ne iskipi. Njemu to prije. Dobro. Paradajz iz flaše ili čaša rasola. Ja mislim da to je ekstra i to je zdravo, jer znamo šta spremamo i kako i na koji način spremamo i proizvodimo te proizvode. Šta ima, Nataša, u tom rasolu i ovom paradajzu koji je mleven? Da, Kuvanović je živ. U tom rasolu ima puno tih mlečnih bakterija. To su recimo lactobacillus bifidobakterije. Dakle, to su te mlečne bakterije koje, kao što sam spomenula na početku emisije, pomažu u borbi protiv tih loših bakterija koje se nalaze u našim crevima također. Podiže nam imunni sistem. U rasolu se nalazi vitamin C, tako da pogotovo u ovom periodu, je li tako, mala količina rasola, ujutru ne, svako jutro ne mora. Prosto, pogotovo onaj ko ima problem sa varenjem, sa gorušicom, znači... Hipertenzijama koja je slana. Da, treba voditi računa o količini, to je ono što sam rekla. Dakle, umerenost i kombinacija, dakle, je ključ u stvari. A sad ćemo da kombinujemo sa jednom dobrom muzičkom numerom celu ovu našu priču, Joko, da vidimo kačamak, evo kako se završava. Je li to gotovo? Evo još par minuta i gotovo. Kad je gotov, ono dozgo sija. Evo, kamera može da... Dobro. Evo još malo. Tada je gotov i najlakši je obrok, a mislim da je među najzdravijim. I može da se kombinuje i sa mlekom, i sa sirom, i dva pržena domaća jaja od ozgo da se stave pa doručak. Eto, podsjetili smo se na tu domaću hranu. Joko, dajte ovaj tamo... Evo, ja uživam zaista dok slušam ovo i Cveja, ja smo pričali, niste li čuli ili ste možda čuli, izvinite zbog toga, pre svega kažem gledalcima, izvanredna priča, jer smo mi kao malo stariji naši sugrađeni, nismo tako mladi kao da ne znamo to. Da, pa nismo tako stari, ali znamo za tu infuziju, infuzijni rastvor koji se zove rasol, tako? Posebno posle svirke uveče, dobro dođe, ali tako? Boga mi, pogotovo rasol, to je lek onako baš kako treba. Kažem, infuzija, muzičarska, novinarska infuzija. A o domaćem kiselom mleku da ne pričam, znači, to je još nešto bolje. Dobro. Šta ćeš ti nama kao duhovni, oko naš moravski, šumadijski rasol? Evo, pošto je baka imala jednu želju malo pre, ja ću odmah da krenem tu pesmu, koja kaže ovako... Na kriviću kapu rodila mi njiva, al će cvejaš zimu slatko da uživa. Stignu ruke seljačke, posao da urade, stignu svoju seljančicu, okosi da glade. Sele moje, lepše od Pariza, lepo iz daleka, još lepše iz bliza. Na kući se ođak puši, na tavano meso suši, ja sam seljak u srcu i duši. Na kući se ođak puši, na tavano meso suši, ja sam seljak u srcu i duši. Thank you.
nisam, a moje seljače zamiriše kuću mirisom bogače. Sinac su mi prsti njenom kosom prošli, bujaju joj vele grudi ko potoci na doši. Selo moje lepše od Pariza, lepo iz daleka, još lepše iz bliza. Na kući se ođak puši, na tavanu meso suši, ja sam seljak u srcu i duši. Na kući se ođak puši, na tavanu meso suši, ja sam seljak u srcu i duši. Joko, šta misliš, da li je ovo suvo meso sušeno na tavanu ili u pušnici? E, to sam baš pokušao da pričali smo ja i sve o tome, pa sam želao da pitam i Miru i Danu i Milanku o čemu se radi, da li je to sušeno, ali znam po mirisu da je sušeno, nije industrijski sušeno. Kao i sve ovde što je pripremljeno, ja vidim da je to zdravo. Sad se mi vraćamo. Mi smo prošli pola veka od onog da smo svi jeli proju kad smo bili klinci, pa smo jeli zdrav crni hleb, onaj težak ovakav, pa ove somune koje sam ja kupovao kad su me poslali, jedva sam ih nosio u torbi kao klinec. I oni kažu, gde si Zorane, pa ne mogu da donesem hleb, i tako dalje. Svi smo se vratili tome sad. Naravno. Miro, kako je to sušeno meso? Sušeno je u pušnici, sin je napravio tu pušnicu i u pušnici je sušeno, ali je sušeno na drvetu od migavca. Tako da je to poseban i miris i ukus. Ćeri smo poslali u Beč, kome god je odnela i probali su, svi su se oduševili. Čekaj, Miro, mora da objasniš šta je to migavac, pre svega, mladim generacijama. Migavac je... To je divlja šljiva ili kako god mi ga zovemo kod nas u moju osipavnicu. Migavac. Ima žuti i oni plavio, tako da. Ili dženerika negde ga zove. To je voće koje opstaje neprskano, naravno. Jedino on koji je ostao da se nikad ne prska, jedino mraz može da ga uništi, a drugo ništa. Tako da je 100%, ne znam, curica šta će da kaže na tome, ali verujte, Zorane, mi imamo godina i nas tri koliko imamo. Odrasli smo zimi, moram da kažem jednu anegdotu, sa otcom sam otišla po drva u proleće rano i poneli smo, ali slanina, ono, od domaće svinje, pa ovako debela, pa se beli. Bela, bela. Tako parče, on je nožem i seckao na kockice, založili smo vatru, on je nad tom vatrom odimio to, odnosno propekao malo, i taj ukus i dan danas više nikad nisam osetila. Znači, na tome smo porasli. Niti smo imali holesterol, niti smo imali pritisak. Niko nismo mi ni znali šta je pritisak i šta je holesterol tada u to naše vreme. Naši dedovi, pradedovi, pa ja ne znam u mom selu da li je neko imao šećernu bolest ili kako ga moderno sad zovete. Pritisak ne. Ali smo jeli to, ja opet... I čvarke, Miro, imamo i čvarke tamo domaće. Naravno, probat ćete čvarci sa belim lukom, sa crnim lukom, čvarak i proja, doručak. Pa misli, mi smo se crvene... Evo, to su ovi čvarci, ja moram da pokažem. Pa kao da su duvan, pa naravno. Pogledaj to, ja sam probao. Ja sam bio malo slobodan da probam. Sve što se sprema, to sam htela da završim sa suvim mesom. Znači, prosušili smo da dobije boju samo u... pušnici. Onda smo stavili na promaju. Srećom, eto, ove period je bio mraz i vetar. Bilo je dosta vetra. Osušilo se, evo, ne može nož da ga iseče. Znači, po meni je to nešto što je ostalo. Čen bilog luka. Pa šta ćete lepše od toga i zdravije? Luk, ne mogu da ih na vašom u Beču sad... Ali naš luk, neki neski, nemojte... Ne, to je domaći luk, znači još je jedino to mi ostalo i seme domaćeg paradajza.
što se tiče od domaćeg. Ovo je sve sad... A mogu ja nešto da vas pitam? Naravno. Kad danas pojedete čaša ljuka, pa dođete kući, a žena vas istara iz kuće. Kako ćemo ne, to? Šta? Ne. Kod mene svi jedu. Unuci jedu, sin jede, muž jede, čerka, kažem sad, pa za vreme korone da, u Beču, u bolnicu, nosila je traže čen višeg belog luka, verujte. Niko više nije razmišljao, sad kad ih muka naterala, sad više niko ne razmišlja o mirisu. Nismo ni znali koliko je to zdravo. Ja ga obično ne žvaćem. Zašto smo zaboravili tu našu domaću hranu kad nas štitilo od svega? Ja kažem, nisam ništa protiv, ne imam ovo curica i svaka čast i treba da se trude da jedu zdravu hranu. Ali verujte, od ovoga, sigurno, sad koliko je to zdravo iz prirode, iz vode, mi se još uvek trudimo na selu da pojedemo i da spremimo zdravo. Prvo da proizvedemo, a onda i da pripremimo i da pojedemo. Znači, sad je ovo nešto novo i strašno mi je žao što mi od malena, ja sam, na primjer, moju decu umjesto griza kuvala im mlijeko i kukuruzno brašno umjesto griza. Taranu reći. Naravno. Zašto sad ne postoji neko ko će, ja sam svoju decu dojila po godinu dana i nešto. Hvala Gospodu Bogu, ostala sam. Odlični ste. I oni su zdravi. Znači, trebamo deca da se rađaju. Zašto će nama sve i Srbija i sve ako mi nemamo dece? Dajte da to neko prezentuje, da neko natera ovu decu, omladinu, da im da neki postrek da rađaju, da doje, majke da doje, verujte, ništa lepše. A vi niste imali nikakav postrek? Molim? Vi niste imali nikakav postrek? Kako da ne? Pa zar mal posla smo imali na... Ne, ne, ali postek. Niko vas nije postekivao na to. Ne, pa niko vam nije dao 300.000 da rađate decu. Nismo, mi smo to voleli. Nismo gledali kako ćemo da izgledamo, nego kako će nam deca budu zdrava i živa, da ih odnegujemo na zdrav način. Jeste. Naravno, tako da, bar koristim ovu priliku da majke, mlade žene, neka rađaju. Nemojte da se okrećete sad, te nemam stan, te nemam posao, te nemam od čega da ga izdržavam. Ma mi smo, naši su rađali po četvoro, petoro. Svi smo bili zdravi, niko, svi smo išli u opancima, ali smo išli svi, celo selo, išlo i u opancima. Išli smo, sneg puca pod nogama, ali smo bili zdravi, jeli smo to sve. I bili smo crveni, zdravi. Nismo znali, ja sam pred udaj, odnosno kad ću da se porodim, došla u bolnicu u Smederevo. Nisam znala ni gde se bolnica nalazi. E to, deco, da mi vratimo taj život, to je selo, to je život, vraćajte se, deco, na selo. Nemojte da mislite da u gradu ima, ja kažem, lepo, ko voli nekoga, ali nek se vrati. Nemojte da kukaju naša ognjišta, da kukaju njive, vinogradi, ono kolevke, one gde ste odnegovani. Vratite se tamo pa će da vidite šta je hrana, šta je život i šta je postrek da se džabe nam sve i asfalt i sve moguće ako nema ko da hoda po njima. I po selu i ovo. Miro, ne znam da li ste čuli, pre nekoliko dana jedna porodica, jedan mladi bračni par u Nemačkoj, odrekao se potomstva u korist zaštite životne sredine, da se ne emituje ugljen dioksid. I oni neće imati potomstva. To su svi svetski mediji objavili. Eto, vidite, to su neki sad podstrekači i nešto potpuno morbidno. U selu, Zorane, ujutru kad idemo u školu, jeli smo bili srećni kad vidimo da se odžaci puše. Ujutru, rano, dimnjaci ili odžak, šta sve, vatra, drva, čak ni uglja tad nije bilo, nego su sa drvima ložili. Koje je tu zagađenje bilo? Pa nikakvo. Nikakvo. Bili smo srećni ujutru, bar ja, kad prođem kroz mojim sokacima, pa kad vidim odžaci, znači da mi je puno selo i živo selo. Jeste, ali tad je Carigradskim drumom, kroz osipalnicu, Skobalje, ostala sela, prolazilo samo 5 vozila za sat vremena. Naravno, ne. Znači, selo, opet kaže, mi moramo da se borimo za selo i za to. Za tu našu nacionalnu hranu, da je sačuvamo i da prezentujemo deci. Neka probaju, pa ako im se sviđa, u redu, ako ne. U prodavnicu ima beberoni, laktoviti i sve. Da, ima sve. E, Nataša, evo, vidite šta kaže Mira. Pretpostavljam da i vi podržavate čitavu ovu priču.
Apsolutno. Ja kao dete iz grada, pa sad kad je pričala gospođa, pa sad upisuje te predele, pa ujutro ide u školu, pa se vidi dim iz dimnjaka, pa zamiriše hleb, pa kažu bili smo siti kada smo jeli tu hranu. E, tu je problem. Danas se prosto, ono što mi imamo zadatak kao prehrani tehnolozi, kao nutricionisti, je da prosto širimo, ali tako svest, širimo znanje o tome kako se hrana, koja hrana se jede, u kojoj količini, kako se kombinuje hrana i koju hranu treba da kupimo. Znači, recimo danas, primjera radi ovdje sad, dalje da kažemo, nemamo sok, voćni sok, ali recimo danas kaže kupio sam sok, pa čekaj, onda je kažem vidi, pa nisi kupio sok, kupio si voćni nektar, pa šta je sad tu razlika? Nektar, sok i tako dalje. Ima tu dosta stvari, dakle, treba obučavati potrošače i koju hranu, dakle, prosto treba da znaju šta kako da biraju i ono da znaju da čitaju, tako? Sastavi sve ono što piše. Tako je. Ne moraju da se razume, da se prosto da znaju sve. Dakle, kada se okrene deklaracija, pa sad šta su oni. I treba voditi računa prosto da svaka hrana koja je industrijski prerađena ne mora nužno da znači da je ona loša. Dakle, recimo mi danas ovdje imamo sok od paradajza. Dakle, domaći sok od paradajza, industrijski sok od paradajza. Može da se desi da industrijski sok od paradajza zdraviji, u smislu recimo da ima manje šećera u odnosu na ovaj domaći, u zavisnosti na kakav je način proizveden. Dakle, treba voditi računa o kvalitetu sirovine i o načinu proizvodnje tog proizvoda. A šta kažete za ovo suvo meso, sa čime ono može se kombinuje? Eto sad kad se jede recimo za doručak. Ja bih ga kombinovala sa povrćem, sa salatom. Znam da ovdje neće ljudi podržati, oni bi verovatno uzeli još i sira i ovo. Prosto, suvo meso je jako. Pogotovo pršute, jel tako, ono se soli pa se dosoljava, pa treba, znači opet kažem, umerenost, male količine, jer mi danas jedemo hranu u enormnim količinama. Nama ne treba ta količina hrane. Ono što su malo pre spomenula, znači dovoljno da pojedemo malo, ali da ta hrana bude kvalitetna i da nas zasiti. A mi opet ako pojedemo neku sada, ajde da kažem, hranu koja nije domaća, pa budemo gladni već posle pola sata. To je ta razlika, recimo, između, primjer, radi integralnih žitarica i između onih koji to nisu. Dakle, od integralnih žitarica, jel tako, od integralnog hleba ćemo biti siti duže vreme nego, dakle, recimo, od hleba, belog hleba, jel? Nekako, evo i ovu našu priču i druženje da privodimo kraju, ali bilo bi lepo da čujemo još i neku muzičku numeru. Nešto, sve još, šta si nam pripremio? Ja bih pre toga Milice da mi zapalimo ovu sveću našu. Bože, neka gori. Na torti, pošto mi imamo tu proslavu, to je peti rođendan KCN Istok televizije, koja je nastala ovako na svim nutricionističkim i ostalim stvarima. Ne znam da li imamo vremena da emitujemo, Joko, da li imamo vremena da emitujemo prve vesti? Prve vesti da emitujemo sada, da se podsjetimo kako je to bilo pre 5 godina. Da li imamo vremena? Da, dobijemo informaciju da ćemo morati da ostojimo ovdje uz ovu sreću, naravno. Sreća na nama, petogodišnjica. Hvala vama što ste bili ovdje i što ste nam pomogli i uveličili ovaj lep dan. Nama je drago jer mi smo uvijek negovali sve vrednosti, tradicionalne vrednosti našeg kraja. Negovali smo sve vrednosti Smedereva i mi volimo, ponosimo se Smederevom kao gradom i čitavim smederevskim krajem, i Pomoravljem i Podonjem kao naprednim krajevima koji su uvijek bili izuzetno lepi. I šumadijskim krajem, naravno. Naravno, to je to Podonavlje i Šumadija. I hvala vam što ste bili ovdje, a mi ćemo nastaviti da negujemo te vrednosti, da emitujemo sve informacije. Bili smo na svim informacijama, na svim događajima, znate i sami, na svečanostima i u osipaonici, u svim moravskim selima, Šumadiji, Smederskoj jeseni, kulturi, sportu, sve onome što označava grad Smederevo, koleginice Milice Ristić, tebi, Bojan Nikodijeviću, Aleksandru Marinkoviću, zatim kolegi Dušanu Ilibašiću, ali i one koji su bili na početku. Svetislavu Pantiću. Svetislav Pantić, Zorana Damović. Tu je Ivana Zlatković, koja je organizator
i naša koleginica koja je stalno tu, ali on ima na početku, kao što su Dragana Popović, Dragana Popovac, Kokirić i Ana Pendić. Koje su Zoranu Adamoviću. Ja sam rekao. Dobro, izvinjam se, dobro. Da, nisam ga zaboravio. Dakle, to su ljudi koji su napravili ovu televiziju i koja, eto, vama znači nešto, nama znači što vi to poštujete. Hvala mnogo. Nataša, pozdravite profesora doktora Momčila Mantića, koji je naš prijatelj, koji je od uvek pričao da više voli da dođe ovde nego na Beogradske televizije. Jeste. Da. Da. I to je nama najveći kompliment. Vama hvala što ste bili ovde, Milice. Imamo vremena da čujemo kako su izgledale prve vesti pre 5 godina koje smo emitovali. Evo, sad ćemo da čujemo, ali i posle ćemo da završimo sa jednom lepom muzičkom numeru. Prošle godine se u Smederevu na neodređeno vreme zaposlilo preko 3000 ljudi, izjavio je Olga Svilar, direktor Smederevske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje. Tokom januara ugovore na neodređeno potpisalo je 203 Smederevaca, dok je posao na određeno vreme dobilo 722. Ova filijala je od 7. februara raspisala više od 10 konkursa. Poziv zainteresovanih za javne radove traje do 10. marta, dok konkurs za sredstva za pomaganje samozapošljavanja ističe 10. aprila. Istovremeno, Lokalni savet za zapošljavanje izdvojio je 15 miliona dinara za subvencionisanje samozapošljavanja. Grad Smederevo će u narednim mesecima obezbediti još 2 prostora za vrtiće. Prvi, površine 250 kvadrata u centru grada, mogao bi da bude završen oko 1. maja, dok je drugi prostor od 400 kvadrata u Novogradnji kod Cvijićeve škole, gde je prošle godine otvoren objekat Sanjalica. Gradski vodovod će sredstvima iz KfW programa raditi prvu fazu kanalizacije u Lipama, kao i izgradnju vodovodne i kanalizacione mreže na Orašcu i u Dunavskoj ulici, a radit će se i na poboljšavanju vodosnabdevanja u ulicama Starca Vujadina i Balkanskoj. Također, planirana je i rekonstrukcija vodovodne mreže u Železničkoj ulici i ulici Mite Cenića, a radit će se i nova mreža u Pivskoj ulici. Odeljenje za urbanističko-komunalne i imovinsko-pravne poslove u gradskoj upravi od sutra organizuje rani javni uvid plana detaljne regulacije Luka Smederevo. Javni uvid traje 15 dana u vremenu od 10 do 14 časova u prostorijama gradske uprave u Smederevu. Zainteresovana pravna i fizička lica u pomenutom periodu mogu tom odeljenju da dostave primedbe i sugestije, kao i druge informacije od značaja za rani javni uvid u pisanom obliku preko pisarnice gradske uprave. Novim zakonom o stanovanju i održavanju zgrada omogućava se da upravnik stambene zajednice može da bude osoba koja nije vlasnik stana, poput recimo podstanara. Takođe, o poštovanju kućnog reda i održavanju higijene u zgradi u buduće će moći da brinu i supruga, deca ili drugi rođaci vlasnika stana. Sve skupštine stanara moraće da se usklade sa novim zakonom o stanovanju i održavanju zgrada. Opštine i gradovi dobili su rok da do kraja ove godine formiraju registre stambenih zajednica, a od trenutka kada ih uspostave, skupštine stanara imaće rok od 6 meseci da se preregistruju. Također, predviđeno je i da stanari plate taksu za registraciju i naknadu za usluge evidencije, ali se još ne zna u kom iznosu. Obuka sudija i tužilaca za primjenu zakona o sprečavanju nasilja u porodici počela je danas, dok će se zakon primjenjivati od 1. juna. Zakonom je predviđeno udaljavanje nasilnika iz porodice, a da tužilac u roku od 24 sata stavi predlog produženja mere koju je odredio policajac, dok je sud u istom roku dužan da odluči o produženju mere udaljenja nasilnika iz stana. Zakon o sprečavanju nasilja u porodici i represivnim organima daje preventivnu ulogu i postupanje da u slučajevima kada nema krivičnog dela reaguju izricanjem hitnih mera.
U okviru kabelskog distributivnog sistema KCN Istok odnedavno se na kanalu S3 emituje eksperimentalni program KCN TV Studio Smederevo. Uz filmski i muzički program od 21. februara gledaoci mogu da prate i vesti, a uskoro će ova televizija početi i emitovanje kompletnog informativnog i zabavnog programa. Košarkaši Smedereva poraženi su tokom vikenda u Kruševcu od tamošnjeg Napredak Rubina sa 90:77 u meču 17. kola Košarkaške lige Srbije. Posle ovog kola smederevski košarkaši su na pretposlednjem mestu na tabeli sa skorom od 2 pobede i 15 poraza. Odbojkaši Smederevo Carine poraženi su minulog vikenda od Mladog Radnika u Požarevcu sa 3:0. Posle 15 odigranih kola, smederevski odbojkaši su na 6. mestu sa 26 osvojenih bodova. Odbojkašice Smedereva poražene su kod kuće od gimnazijalca iz Kraljeva sa 3:0 u meču 15. kola Prve lige Srbije. Smederevke trenutno zauzimaju 10. mesto sa 13 osvojenih bodova. U Smederevu danas toplije uz umereno na oblačenje. Uveče i u toku noći očekuje se kratkotrajna kiša. Najviša dnevna temperatura oko 11 stepeni. Usled očekivane biometeorološke situacije, izvesna opreznost savjetuje se hroničnim bolesnicima. Meteopatske reakcije moguće su u vidu problema sa snom, glavobolje i osjećaja umora. Evo, čuli smo kako su izgledale prve vesti koje smo emitovali pre 5 godina, a među prvim našim prijateljima, saradnicima, bila je naša draga Mira Radivojević iz Osipaonice. Pratili smo mi nju, pratila je ona nas mnogo i duže i više od tih 5 godina. Ovih 5 poslednjih godina je samo nastavak dugogodišnje saradnje. Miro, ste zadovoljni našom saradnjom? Naravno, pa uvek kad god me budete pozvali, ja ću se rado odazvati zato što smo prvo dugogodišnji saradnici, drugo što nam dajete dodatni vetar u leđa, da čuvamo ovo što negujemo, jer ako bi mi to naravno spremamo svakodnevno kod kuće, ali ako to ne vide i širi auditorijum, kako da kažem, ili javnost, i da naučimo omladinu kako bi trebali, mi ćemo to da pričamo, a oni neka prihvate ako im odgovara. Tako da sve one, imala sam priliku da me jedan gospodin na benzinskoj pumpi kad sam uzimala gorivo prišao i kaže: gospođa, ako dozvoljavate da vas poljubim, kažem, nije nikakav problem, ali da znam razlog. Prvi put ga vidim pun kombi, krenuje u neku zemlju, u dijasporu. Kaže: spremali ste badnje veče, baš onako kako je moja majka i moja baka spremala. Svi smo, kaže, gledali i plakali, setili se i naših predaka i, kaže, one trpeze koju su nam oni. Ja sam, verujte, presrećna. To mi daje postrek, to mi daje dodatni vetar u leđa, naravno i moje dve drugarice, i Milanke, drugarice, dve koje su mi bile saputnice. 15 godina smo išli zajedno, i Ranka i Ljilja, i njih pozdravljam ovom prilikom. Vama čestitam jubilej, želim vam da budete još uspješniji, još biričetniji narednih godina nego što je do sad bilo. Bilo je do sad lepo i mnogo vam hvala na tome. Kad god pozovete, mi smo tu da svi zajedno čuvamo naše selo, naš život na selu, našu zdravu hranu. I to je to. Zahvaljujem se i našoj dragoj Danici i Milanki, ali i našoj Nataši koja je po prvi put ovde, Nataši Smiljanić, i profesoru, doktoru Momčilu Matiću, koji je zaista sa nama odradio mnogo, mnogo važnih zdravstvenih tema. Evo, i ovom prilikom ga pozdravljamo. Želimo mu da bude, naravno, zdravi, da se vidimo uskoro ponovo. Nataša, vi ste prvi put. Zahvaljujemo se i vama kao njegovom studentu, kako kaže, najuspešnijim, ali i Jovani Lukić, tako i oko, i svim profesorovim studentkinjama koje su dolazile prethodnih par godina i koje su učestvovali u našim emisijama.
Hvala i vama puno na pozivu. Ovo je moje prvo, ajde da kažem, javno gostovanje kod vas i kao što je profesor Matić meni je rekao, tamo mi je najlepše da dođem, tamo se osjećam, baš su pravi domaćini i stvarno jeste, bilo je potpuno onako opušteno, iako sam malo imala treme uz vas, uz ove divne žene, uz muziku, uz hranu, prošlo je sve, ajde da kažem, sjajno i čestitam, odnosno srećan vam rođendan. Hvala. Danice, evo, možete vi da pozdravite, mi vas pozdravljamo, vi nekog, ako želite, pozdravite, evo ovako, iz našeg studija. Evo, pozdravljam moju porodicu, da su i moje unuke, da su dobre na fakultetu i tako. Divno. Milanka, vi ste mnogo puta bili kod nas u studiju. Aha, Milanka je isto bila mnogo puta u studiju. Vama se obraća, Milice, mnogo puta ste bili i to je baš jedna lepa priča. Šta treba da kažem? Ništa što vi hoćete. Stavljajte na srcu. Mogu da kažem samo veliko vam hvala za sve ovo ovde što ste nam prikazali i što smo mi učinili dobrotu ovu vašu i da vam traje to za dugo, dugo godina i da češće se viđamo. Da, doneli ste nam ove divne artefakte iz prošlog vremena, iz zvezdanih staza, prestlicu i vreteno. To je naše, s tim smo rasli, s tim smo odnegovani. To smo morali da znamo i da naučimo po svaku cenu života. Baba sedne i kaže, zadeni kudelju i ovako, i ovako, i polako, i polako. I to se sve nauči kad oćeš i kad imaš volju za to. I da se preprede, i da se plete, i da se štrika, i da se veze ovo. To se vezlo, ručno se to radilo, sve se to radilo, košulje, isto, sve. Radili smo, nismo se stideli toga i ponosna sam na to. Evo ovo, ovo je vreteno. Ovo je vreteno, telo vreteno, da, iz pesme Željke Joksimovića, ali i iz Trnove ružice, ali tako, to je vreteno. To je vreteno, a ono je manica. Ne možda bude i jedno i drugo isto. Ovo je vreteno, ono je manica, ovo su iglice. A ovo je? A ovo je kudelja. Kudelja sa ogledalo, ime i prezime i onda, aha. Da se ulepšate? Doteraš i onda ideš dalje. Za koga, za svekevu ili? Za muž. Normalna stvar za muža, tamo vam posla za svekevu. Dobro, i za svekevu morao si da poštoješ. Poštovanje je bilo, nema mrdanje, ne smiješ da kažeš ja neću ili ne mogu, jer radiš, padaj, padaj, nema veze, oni će te podignuti i teraj dalje. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Deca se negovala, stoka se čuvala, radilo se, pre se sve ručno radilo i u polje. Žito se žnjelo prvo sa srpom, pa posle sa kosom, pa smo kupili na snopove, pa je tek posle proizvedeno stoka da vuče, pa da se to sa stokom žanje, pa sve redom, pa repa. Repu smo vadili, kresali, vukli, šta smo sve radili, kukuruz. Sa vadilicu? Da, da, sa onu vilu izvadiš i onda to okrešeš, lepo očistiš, pa se to nosi tamo da se preda. Za repu smo dobivali šećer, suncokret smo seli, dobivali smo ulje. Sve to nismo kupovali, sve smo to našim snagama uradili. Brašno, isto, žito samelješ, doneseš brašno, kukuru samelješ, doneseš brašno. Imaš sve. Ono interesantno, interesantno tokom leta, samo to da kažemo još, kad se pasulj obere, šta se radi? Kad se pasulj obere, donese se kući, raširi se da se osuši. Nekad su stoku terali da gazi to i da kruni. A poslije, kasnije, sa vilama smo to lupali sa vilama da istresemo iz onih meuna, pa poslije uznemo u, sad izvinjavam se, palo, ne ovaj, uznemo u lavor i onda vetar, gledamo odakle vetar duva. Ali obavezno ispeka pije, ja znam da je to umoraš. Ispeka pije ko nema veliko dvorište, ko ima veliko dvorište može i u dvorište ili iziđeš tam negde u njive di vetar duva i to se lepo istrese. Sve je bilo ručno i sve smo voleli da radimo to. Nismo mi mogli, nisam rekla neću, jer ja ne mogu, nego oću. I lepo je bilo. Sve je bilo. A izmišljamo zdravu hranu, zdravu stilu života, život na selo i povratak našem selu, ali afirmišemo i porodicu, familiju, tako sve je. Jeste,
Ja, Milice, ja bih se zahvalio naravno vama što ste me pozvali danas. Stvarno je predivna emisija sa i lepim damama, sa domaćicama koje su ceo život posvetile svojoj porodici i naravno starim običajima. Evo, ja ću ovako za kraj otpevati. Pre one moje, ja ću jednu strofu, one su me posvetili na jednu pesmu stariju, pa ću onda tu moju pesmu Bogatstvo je familija, koja je na neki način moj prvenac i koja se peva, Boga mi, u prečniku od 300 km od mog grada, stvarno se svuda peva i ja ću tu za kraj otpevati pesmu. Što biste rekli ovako? Varošanko, devojčice, zaboravi grad ulice, pođi sa mnom luče belo u maleno selo. Varošanko, devojčice, zaboravi grad ulice, pođi sa mnom luče belo u maleno selo. Ti nikada nisi za stadom trčala, nisi brala lane i jabuke sa grave. Ti vreteno nisi nikad okretala, za frulicom čezla i čarape vezla. Kad sam malo dete bio, otac me je naučio da bogatstvo nije sreće prava, ima nešto vrednije od para. Da bogatstvo nije sreće prava, ima nešto vrednije od para. Sad vidim, tek sad znam, to bogatstvo ja imam, to je ono što mam srcu prija, to je moja familija. To bogatstvo mame srcu prija, to je moja familija. I od oca sad posta, da bogatstvo mnogo više mi redi, kada ima ko da ga nasledi. Da bogatstvo mnogo više mi redi, kada ima ko da ga nasledi. Tek sad vidim, tek sad znam, to bogatstvo ja imam, to je ono što mam srcu prija, to je moja familija. To bogatstvo mam srcu prija, to je moja familija. Hvala lijepo. Hvala ti za svu saradnju koju smo uspostavili na naše tvoje zadovoljstvo. Želimo i tebi naravno mnogo uspeha i tvojoj porodici i tvojoj familiji. Hvala, Milice. Poštovani gledalci, Joko, odjavljujemo i naš program koji je bio svečani i svečarski. Eto, iz razloga koje smo već naveli. Vidimo se ponovo u ponedeljak u jutarnjem od 9 sati, u popodnevu od 17 sati, naravno u centralnoj informativnoj emisiji od 19.22 i 24. Prijetan vikend.